Ma da uvijek su mi govorili kad sam bila mala da imam fudbalerske noge. Čekaj, ti imaš lepše noge i od Mitrovića i od Vlahovića, a ne nude ti milion. Oni imaju svi krive noge kao da su jahali vruć bojler. Ja nemam. Pa ne znam, znači ipak da si jedin udar za fudbalera. Dobro, dogovorit ćemo se. Do kraja emisije ćemo sklopiti dogovor. Nenade, ja sam upozorio, mlada devojka, ja sam upropastio tolike pametne, lepe žene u Srbiji proteklih decenija. Ja sam ih upozoravao da budu intelektualke, da budu dame, da budu ne znam šta i uglavnom su završavale kao socijalni slučajevi. Sad upozoravam Krunu da mane se pameti, da se pravi upa, da trepće i da suda za fudbalera. Da je to rešenje. Nijedna žena koja je sudala za fudbalera, evo Mis Jugoslavije udala se za najbogatije čovjeka u Novom Sadu, Vujadina Boškova, i proživala je jedan svjetski život. Šta god da mi kažeš? Pa, da se promijenilo vreme i da devojke novog doba moraju da biraju fudbalere. Jer ti fudbaleri obično su mentalno retardirani i slepci, treba da ih vodi neko kroz život. Jer ti fudbaleri obično su mentalno retardirani i slepci, treba da ih vodi neko kroz život i da potroši te pare. Oni troše te pare ko glupaci. I da neko sa stilom to potroši. Kruna je spremna. Evo ja se kandidujem. Ja moram reći da si ti svetski prvak u količini gluposti u jedinici vremena. Dobro, možda i šarma. Ljubomoran si na ovaj šarm, na ovo šta meni sve pada na pamet. Šarm je reći za fudbalere da su retardirani. To je šarm. Imam pravo da kažem šta hoću. Imaš pravo da kažeš šta hoću, uključujući i gluposti koje stavljaš. Ono kao tu. Kao šala komika. Ja, mama, nisi ti šale komik. To su ljudi. Ja sam daleko nežni u razgovoru nego ti. Ja? Ti si brutalan čovjek. Šta si ti čuo za mene da sam rekao da su fudbaleri retardirani? Slušaj, ja njih jesam volim, rekao nekad, ali ja to od milja njima govorim. Od milja? Da, i treba da ih vode, da ih vode neke sposobne žene. Evo, koga je od Pixija? Šta je od njega Snežana napravila? Napravila je svjetskog čovjeka. Tako je. To su stanovi Pariz, ne znam, Tokio. To je svjetski čovjek. Čak i ovu našu na tri ćoška reprezentaciju. To su bilo za Pixija kad je, na primjer, kad su se zabavljali on i Snežana, pa mu je onda ona rekla, ma ide bre, vidi kako si mali, krivi su ti noge, a onda je on rekao, pa dobro, ali kad stanem na novčanik, više sam od Beograđana. Evo.